Ste videli u kakvom boks meču mi živimo od početka naše emisije? Sa čime se sve sudaramo i od čega se branimo? Pa, svaka vama čast. Nama je to lakše fizički da sredimo. Svaka je vama čast. I da vam kažem, dobro nam došli, vratili ste nam osmah na lice. Pričamo ovdje sa čovekom, ja se okrećem i samo kez na licu. Gde ste bre? Evo nas, kod vas. Evo, konačno. 16. put. Moram lišiti da je... Koji bre, 16. put, prvi put? Dobro, on je... Zajedno prvi put. Dakle, i od sad ćemo računati zapravo. To smo odlučili. Laže. Laže, a? Dva puta sad. Dva puta. Zvali ga, pa se to ne računa. Zvali ga, pa se to ne sam bio nikad sa njom. Znala sam, opet laže. E pa da, opet laže. E, ljudi, stvarno mi objasni ovaj moment ispred nas boje. To je baš zanimljivo. Što si direktno ja da ti objasni. Indikativno. Možeš i da. Objasnju ti, pazite, već imam, teo sam da kažem... Dobro se slika s nama. A kakve smo mi u programu? Jesmo, kako ne. Da neko idu u reklame. Pa da. Ne, zašto? E, znaš što hoću prvo da vas pitam? Bio pre neki dan neki prilog sa tobom snimao neko i bili u nekoj školi i nisu mogli da ga snime. Aha. Također, i to isto je pitanje za tebe. Ova serija, bez obzira koliko nije planirana da bude kao komercijalna varijanta nekih populističkih serija, nekako je više i gradska, i urbana, i dečija i tako dalje, potpuno je zaposela sve one koji vole da gledaju televiziju. Imate taj utisak? Ja bi to preporučio. Hvala ti. Da, pa nas su nekako upućivali na to, Aljoša, producent, najviše da će to da bude bum i da će to da bukne odjednom i kao da će da nas, bukvalno da će da nas zaustavljaju ljudi na ulici. Ne, meni je to nekako ovdje ulazilo i ovdje izlazilo. Dešava se sad to, ali nešto nije kao da se moj, ne znam, život... Šta je bre, pa kako ne? Prvo si došla, prvo od... Nismo, samo nismo očekivali. Ja barem nisam očekivao da će to biti toliko popularno, majke. Čekaj, Aljoša, pa upravo je to bilo pitanje, ali jeste toliko popularno? Pa ne, jeste, da. Pa ja sam primijetio to, pošto razne neke komšije su me zaustavljale. E, Tadija, Tadija i Milica, pa da. I sin, i ono, čerka, i sin, i roditelj, i njihovi roditelji od tri generacije gledaju seriju. Mi smo imali taj socijalni trenutak u kući i danas sam rekla, ej, dolazi nam Anita i Miloš, kaže moja čerka, Tadija i Milica! Tako da, to je to. I vas dvoje ste, pazi, igralo se na početku na Vojaža, ali vas dvoje ste na kraju izneli. Ali je Mica isplivala. Isplivala legendica. Viže, riši. I sad ne znam šta sam tijela. I sad, to je to. I sad dolaze kad si prošli put... Ajde mi igrajte onaj deo iz serije, da mi ne pričamo ništa, samo da gledamo. Prošli put kad si bila kod nas. Vidi, bila si tako kratko. Bila si bez mene, sram te bila. Bila si bez mene. Smo te uključili, gdje si bio, majke, ti počinješ ko Boško. Jesu, šavit. Ne, to je bi kad je bila Teodora. Teodora, jao, jao, tačno. Eneksija, rekao, eneksija, rekao. Sram te bila. Rešio si. Šta si radio? Ništa, to je nešto. To sam nešto od Milice. Mi sad imamo, evo sad će u ugovoru da nam piše da jedno bez drugog ne idemo nigde. To je to. I generalno to je tako dobar spoj. Deco, kada ste se vi upoznali? Jeste se upoznali na snimanju ili ste se znali od ranije? Znali smo se pre snimanja Klinča, upoznali smo se, pa zapravo... Tipo Indigo Kristal, ja mislim da je tad si imao tu sreću da mene voziš do Šapca. Pa normalno sve se dešava u Šapcu. Tako je, šalno smo se spojili. To još nismo imali priliku da gledamo, to je snimano prošle godine. Da, i Denis Murić i da. Ali tu smo se zapravo bolje upoznali, mislim da smo se sreli pre toga jedan put ili dva put. Da, tako nešto malo. Možda si ti svratila na neku predstavu u BDP, na primjer, pa smo se tu negde sreli. Neki kafić predstavu. Možda kafić neka breja nakon toga. Ali suštinski smo se malo znali pred početak Klinča. E, ali ste ozbiljno kliknuli. Jes, pa kako da ne kliknem sa ovim degenom? Pa to je malo psihozica. Pa kako psihozica? Pazi, imate... Šta? Zašto se klimali? Jel ti ponekad smeta kad ovako sede neki ludaci ogo i šta god da kažeš, oni kažu... Ne, mi navikli smo. Pa da tako mi to se... Jel malo gubiš na kredibilitetu u tom... Ništa. Aj sad ovako idemo. Ništa, aj, to je to. Krećemo. Ćao, dobro ste. Hvala vam na gostovanju i vidimo ništa. Čekaj, izjavljaj iz režije, skače, gledano se, sedite tu. Ništa, ne pomerajte se. Ljudi, druga sezona, kapiram snimanje i treće, tek u trećoj očekujemo da se smuvate, ali navijamo sveg srca za vas. Jel to to? Ne, pa, jel to u redu? Jel to u redu da se tako završi? To nekom kaže, ja sam za. Da, mislim da to neće biti moguće. Ali vidjet ćemo, jel, nećemo da...
Mislim, suštinski imamo zakonskih problema što se tiče te veze. Ako ćemo baš u detalje da ulazimo, malo je problematika. Koja je problematika? Jer ona ima 16 godina. Mislim, iako izgleda da ima 18, ali ima 12 godina zapravo. Porašće dete, imamo još dve sezone. Tako da, da, možda kad malo odraste pa ćemo vidjeti šta će... Pogurajte to da prođu. Da prođu. Da ti kažem. Zavisi zapravo koliko će sezona uzimati vremena. Bio je scenarista i glavni lik se zove Aljoša. Kod vas je ono potpuno sve moguće i treba samo insistirati na život. Ništa da mi im pišemo, a? Pa, mislim, koliko ste mogli da primetite u seriji, postoje razni trouglovi. Pa tako ste i završili. Ljubavni, Milice, sve u redu. Ja nisam ni u jednom zapravo. Mislim, kao jesam, ali... Zato što Milice imaš 14 godina, pa zato i ne treba da bude. Ali ja sam sama u tom trouglu. Ja sam sama tu. Ali dovoljno si. Ali dovoljno. Imaš ti svoju muku. Platonsku vezu. Sa Tadijom. Pa da. Pontonsku se kaže, ali... Pontonsku. Dobro, ne znamo da vidjet ćemo. Možda i budemo zajedno, možda i ne budemo. 70% ćemo budemo zajedno, 100% da nećemo. A još jedno. A danas bacaš pored. Nešto me krenuo, pa kad je ona pored mene, otvara me. Otvara me. Pritom, Boško, zaista, kako te otvorilo to? Outfit, taj casual stil. Kunete se, gledamo te tamo iz ove režije kafića i kao Boško je danas tako... Aleksandra, ne na stranu, ti si predivna. Ne, samo vi pričajte u glas. Ne, gledaj, gledaj. Sada ti kaže, pogledaj kako ti komplimentom uvaljuju. To je to. Okej, ali samo da nešto važno. Ja sam na to navikla od tebe. Vi kako se ponaša pravi, dobar kolega i par i pogledaj kako oni lepo, a neko ti... Evo ja, Aleksandra, što te taj outfit otvorio... E, otvorio se, Aleksandra. Znači, meni se sviđa pantalone baš... Ma normalno, bre, pa imaš ukuse. Ne, ne, isti komentar. Aleksandra, kako te taj outfit otvorio... Čekaj, pusti. Dobro ti ide. Ko bolje boksuje od vas dvoje? Je li ti privatno si u tom... Pa jesam, da. Ali ona bolje, da. Obavezno ona bolje boksuje. Što nam je guješ? Imaš neki tik nešto? Ne, nešto mi je u oko. Anita bolje boksuje. I probali smo na snimanjima nešto da... Malo kao sparingujemo i ja sam tu vidio da ja jednostavno nemam šta da tražim sa njom u ringu i da je to rođeni šampion. Moraju malo da se spusti. Tako je. Samo te pitam, evo sad sam se setila. Rekao si, ti kaš nisi u trouglu. Zar ne postoji i onaj momak sad da koji... Postoji, naravno, nego ona malo lagi. A inače? Ne lagim. Novi momak ovaj što se pojavio, domac. Da, domac. Pitomac i njega super, ti to handluješ. Pa jeste, mislim, on je odličan. Ja znam Teodora sa faksa, ali još uvek je Tadija. I njega znaš? Da, da, da. I njega smo tada videla sam. Koga još znaš? Pa ne, zato što je Đorđe Mišina došla i rekao da su bili najbolji drugovi, da su se upoznali tako što je bila vežba i da je... Jeste majke mi, sve ću ti prepričam što je. Ova se svega seća. A on se ničeg ne seća, pa je zato umro od smeha. Zato ste vi dobar par, dobri. A neko se seća, a neko je lepo. Skoro. Ne propušta ni jedan, nema milimetar. Čekaj, bila je vežba gde je trebalo da radite sklekove, onda si ti došla i rekla, radimo sklekove. A ne, to je Mišina. To je Mišina, po njemu i priča. Aha, ja sam mislila da pričate ovo novo. Vrlo čudan intervju danas, ali jako zabavan. Joj, previše stvari. Previše. Mišina, da. Bombardovali ste Anitu. Znaš što mi se desilo, Anita? Ali sada sve će pričati za tebe. A to može da se prenese i na njega. Može sve. Posle ove serije, ja sad gledam klan. Gledam klan i gledam Nedima i kažem, evo je Milica. A pred toga kao, znaš što mi je proletalo. I pretpostavljam da i za tebe i za nju sad ta slična situacija. Ovo sad nekako je uloga koja je najprepoznatljivija. I sad tek uočavaju to gde ste sve igrali. Jer vam se čini da sad ljudi tek onako konstatuju i gledaj, pa znam je odavde. Da, da, ima toga. A tek ti, ja moram da kažem, ovo je na televiziji, a na daskama koje je život znači, ja znam tri predstave gde si top, a kažu da u ovom tramvaju zvani Želja, da ti je to... Šuri, je li tako? Tu je prešao rampu, ali dobro, meni je super i u Tiho teče Mississippi i u Raljama života. Tako da nekako izmičeš iz ovog šablona opasan momak i dobiješ tu jednu nijansu zabavan dečko. Zabavan, zabavan. Pa jeste, da. Dokovic zna da bude ponekad. Ne, meni je stvarno drago i dosta mi je, kad sam čitao scenariju, drago mi je bilo što je Tadija tako prav i, što se kaže, moralan i onako ima dobar uticaj
na ljude oko sebe, barem ja tako mislim. Tako da šalje neku zdravu poruku i za omladinu. Nisi više samo lep, evo sad već. Hvala ti, Aleksandra. Nisam baš nešto igrao na to nikad, ali dobro. Hvala ti što si primetila. Ali u svakom slučaju mi je drago što je Tadija takav lik kakav jeste. I upravo što si rekao da izlazim iz šablona. Već sam u pozorištu izašao iz šablona. Sad, eto, Bože zdravlje, izlazim i na malim ekranima iz šablona. Da li ću od Anite da pobegnem, ne znam. Nikad. Javio si se snimanja tajkuna i to nas isto dosta zanima, ali samo moram da se vratim na to koliko vas ima u Tadiji Milici. Tvoj šarm je neverovatan. I ono, pravili smo poređenje i tvoje kratko gostovanje je prešlo rampu, čak je postalo, kako se to kaže, u trendingu je bilo negde na nekim... Jeste, viralno, to je bilo. Da privatno tvoja porodica je dosta slična sa ovom porodima. Mama je kao Mira. Ruku si slomila pa si zato šetala sa onim gipsom i longetom. I za malo rovu koji mi je pakao napravila s tom rukom. Znači da je ne volim ovoliko stvarno, ja ne znam šta bi radio. Jer pomerali smo snimanja. Baš me ubila sa time. Još tramvaj premijera je bila bukvalno u oči kraja serije, pa smo to pomerali. Baš je bilo, i rekao sam je to, stvarno, da te ne volim toliko, drdio bi te. Da me ne voli toliko, znači zadržimo se ipak na tom delu rečenice. Na ovoj prvoj premisi, da. Juče nam je bila Vanja. Stvarno? Da. Inače, ona je jedna od mojih favorita. Sad, evo, i tebe smo upoznali. Ja stvarno moram ti kažem da sam te upoznao sad u ovoj seriji. I tako mi je sad nekako... Nezgodno da radim ovaj intervju, zato što sve vreme se asociram na... I kako je tebi, stvari, da sad 26 godina igraš lik 14-godišnje dvojče? Pa meni je bilo mnogo zabavno, baš mi je bilo inspirativno. Vratila sam se u momente te, kad imaš 16 godina i kad te boli uvo za sve. A kao sad te ne boli uvo? Sad, pa dobro, sad. Sad ono, džene, da. Ne, dobro mi je bilo, onda čak i između snimanja na tim pauzama sam nekako malo i koristila taj moment da... Ja sam vidio na ovom Instagramu, ali bukvalno par nekih devojčica, jao, Anita, samo da te upoznaju. I to kao devojčice koje žele da te upoznaju i da se druže s tobom. Mislim, ti imala si hiljadu tih i rekla si da si čak neke povukla da kupe bokserske vreće. Kažem, majke ti se sigurno raduju čim te vide. Da, to je sad diskutabilno, ali toliko mi je drago što se stvarno pokrenula tolika fama oko toga, jer vidim i devojčice i dečaci mi se javljaju kako su... počeli da treniraju boks zbog mene, kako ih je to nekako otvorilo. Jeste, otvorilo ih je. Generalno je populacija otvorila tvoja uloga. Jeste, hvala ti. I stvarno je postala heroina, mislim, ti si devojaka, mladi, pa legendica mala. Pritom sam čuo informaciju, skoro mi je rekao drugar sa Novog Beograda koji drži bokserski klub, da imaju pojačan priliv mladih polaznika u bokserski klub. 100%. Super, ako je samo to, odlično smo stvar uradili. Ne, drago mi je, zato što mislim da je konačno došao taj dan, mislim, ne sad zbog mene, nego to da sportovi... Samo zbog tebe, Miko. Da sportovi prekinu da se dele na muške i ženske. Ženske, dobro, to si već, to ponavljaš. Žene i tekako, znači, mogu da rade. Apsolutno. I to znaju da rade jako dobro. Ovo je drugi put da sam to ponovila. Pa dobro, vidi, Million Dollar Baby je već standard. Mislim, meni je jedan od omiljenih filmova. Tako da samo treba raditi na tome i promeniti nekak ugao. Ona je $2 million baby. Samo nešto da proverimo, pošto rekli ste kad ste bili prvi put da će biti još 120 epizoda. I mi to govorimo stalno. To te neko slavio. Ne, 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 sada bi to radio. Dve sezone još. Majke mi, dve sezone da je bilo rečeno. Ako stvarno to tako ne bude, jedna velika kritika za produkciju. Zato što mislim, zašto bi se ne... Ne, mi se nadamo, mislim, u planu su, ali to još nije zeleno svetlo. Koliko? Još dve sezone, odnosno još 2x30 epizoda. Dobro, 60 pa puta 220. Iz tvojih usta u Božje uši. Ne, ne, ne zbog vas, ja stvarno... Ja zbog sebe. Bez obzira koliko imam godina, 50 i nešto, svako večer kad nešto vozim pa ne stignem, vratim lepo i onda odgledam, fino klopam, mogu i da čitam nešto sa sutrašnje emisije. Sad ne vraćam ništa. Nemate serije. Neko još jedno 6 sezona pa da se repriziramo tamo do 50. A kad krećete zapravo sa drugom sezonom?
E pa kažem, mislim, mi nemamo dozvolu još da pričamo to, ali kao evo, pošto nas ne snimaju kamere ovde, pa možemo među nama. Pošto smo naši. Među nama, naši smo tu, sedimo kod mene Gajbi i to. Ali u suštini se nadamo da će to snimanje početi krajem decembra, tako su nam neke. Još ne znamo ništa, još je to sve do produkcije. Ti da budeš mirna, ona, ništa to, da budeš sad profi, ništa lomljava i da... Ne, ne, sad treba da slomi, još jedan put, dok ne počnemo da snimamo, razumeš? Onda kad bi krenuo da snimamo, hipotetički da može tada da ne slomi. Imaš neku premijeru, nešto, pa čisto da se ne meša u raspored? Nadam se da neću imati. Ne, ja neću ništa da lomim zbog njegovih premijera. Pa, apsolutno. To smo i ugovor stavili. To mi je motivacija. Tajkun. Tajkun. Da, izvolite. Da, bio si na snimanju i to još uvek traje. I ne možete pričati ni o tome. Pa ne, zapravo smo trebali da završimo to snimanje. Međutim, Dragan Bjelogrlić je, nažalost, bio dobio koronu. I onda su odložena 2-3 dana snimanje i sad se traži novi termin za to dosnimavanje. Tako da zvanično smo mi završili snimanje druge sezone, ali je ostalo još 2-3 dana da se dosnime. Vidi, to je serija koja nekako ima svoju fan bazu, drugačiju od ovih. Jedna od serija koja je pokrenula zapravo sad pravac ovih kriminalističkih serija. Malo se i oslanja. Tako da je... Pa prošlo je dosta, zapravo mi smo prvu sezonu snimili pre 3 godine, 4, tako da je dosta vremena prošlo od te prve sezone. Ko je ostao iz prvog dela? Dobra Bijela? Postali su mnogi, većina je ostala, zapravo možda 2-3 ljudi nije tu. Nije tu. Klan se emituje. Čekaj, ja sam pričao sa druga, pa neću. Daj malo i Boško, ne pusti me nešto. Pusti mi da se do... Ajde, zanimljamo se mi. Imam ja svoje neke serije. Blok 27. Dobro, tu sam se pojavila. Samo ti kažem, ali to mi je stvarno bila jedna od boljih serija koju sam gledala. Takođe vezana za tinejdžere, tu čak više na Turčika nego vas profesionalnih glumaca. Da, da, da. Onda Močvara, pa i sad da te pitam nešto kad je Močvara u pitanju. I evo i kad je Klan u pitanju. Evo sad, ja sam tek sad krenuo da tražim te epizode gde si ti. Ozbiljno, ozbiljno. Jel ima šanse da te sada producenti više zovu zbog ove uloge i ne samo da igraš tako neke likove, nego prosto da te imaju u seriji. Jer jesi sad, kako se kaže u fudbalu, dobitni zgoditak. Zgoditak, dobro. Dobro, dobro. Može. Pa ne znam... Svetlo je na tebi sada, to je to. Ne znam baš što smo pričali u ovim šablonima i kao ulaženje u te neke šablone. Ja bih voljela da se to meni ne desi i gledam da... I izlazim iz tih nekih komfornih zona ili kako me ljudi vide na prvu loptu, kao znam da mogu to da razbijem. Tako da nekako te transformacije su mi mnogo bitne. Pa gledaj, ja sam sad uvezala, jesi u 3. sezoni? Nisam, ne pratim to sad, Semi, to je, malo vam je nezgodno, to je iskreno da vam kažem. Za Klan, 2. i 3. sezona, šizofrenija i ne mogu da ukapiram. Treća superstara. Jako je dobra serija, jako je kvalitetna, ali nekako sa ovim rasporedom se potpuno gubim. Meni je to jedna od omiljenih serija, by the way. Tako da super ste. I mi smo gledali na festu prvu epizodu i to što si uradila je potpuno drugačije. Tako da nemaš ti sad nešto da izlaziš iz šablona kad već imamo u startu raznolikost. Sad sam ispratila da ti je Nedim prebio dečka i to je to i sad očekujem 3. sezonu da ga gledam na RTS-u. Ali generalno to što ste uradili je dosta dobro. Sad nemam utisak da je onaj hajp kao oko 1. sezone, ali je i veliki broj serija. Tako da verovatno... Rasula se pažnja malo. Sve se odjednom... Ali ostaće ta serija. Pa ostaće, da, i dobro je. Mislim, Skerlić je jako dobar reditelj i jako je... Ništa, ja komuniciram sa likom i serijem, ja ne znam što im pričati. Prebiću ga posle. Dajde, ovaj... Izvali, priče, ja si... Ajde ga završite. Skerlić. Skerlić je sjajno to režirao i proizvod je, pardon, jako dobro napravljen. On je obradio krimi priču istorijsku, jeli, na jako specifičan način. I zapravo je najbitnija stvar što na kraju te serije niko ko bude gledao neće želiti da bude u koži tih, nazovimo, heroja, odnosno antiheroja, glavnih likova, glavnih protagonista. Odnosno, niko neće želiti baš da prolazi kroz sve te situacije i shvataće te likove kao negde dno dna
ljudskoga, što je jako dobro i edukativno za mlađe generacije, da se, što se kaže, ne lože na kriminal. Jasno. Znate šta, ono što smo mi naučili i što znamo, ložio se ko na šta god. Mi smo imali dve trenutno najaktuelnije zvezde televizijskog programa. To ste vas dvoje. Što se nas tiče? Da ste i dalje u kontaktu sa ostatkom ekipe? Postoji ta priča negde kad je Nele Karaljić svoje vremeno priča kako je zaustavio policajac i krenuo da ga pita, ej, a šta radi Minimax, a šta radi Brena, kao da svi idemo na posao 8 sati, to je bila njegova. Da, se čuje sa Šestićem. To je otprilike. Pa nas dvoje smo tu, to je bitno. To je bitno. Meni to bitno isto. Jesmo u kontaktu. Jesmo, da. Ja sam sa Ivanom najviše. Nismo baš nekako kliknule, nismo se znali smo za nešto preko faksa, ali od snimanja. Jeste, i meni je to Ivana, bukvalno. Od prvog trenutka kad smo ju upoznali. Majke mi, ona je to. I samo da te pitam nešto. Čekaj, sedmo, da me kamera uslika pored vas. Gde si žurila danas? Još pre 20 minuta si trebala da budeš negde. Iskreno, na psihoterapiju. Gledaj me, gledaj me. Reci. Miloš, ustani, nek legne, dete, nek sedne, evo, izvoli kauča. Ne, ne moram, ona voli ovde. Aj, les. Nema veze, ovo nam je bila bračna psihoterapija. Ne moraš niko. Ne moraš niko. I samo da vam kažem nešto. Šta to je? Šta god da ste mislili, kare. Aha. Znači, sedimo na... Ne, to nisam smeo da kažem. Dobro. Kare, dizajn, to je nameštaj, da. To je nameštaj. To je nameštaj, naravno. A šta ste mislila? Golub, to je pizza. Golub, to je pizza. Dobro. Nek se vi nama živi i zdravi. I vi nama. Da Bog, dobro, mi nama došli. Da Bog, da vi nama došli da proslavimo 125. epizodu serije u Klinču. Može, opet kod Trojpeca, Gajbi, ovako. Gajbi, dođite opet, ljudi, hvala što ste bili. Kare, nameštaj, dizajn i... Dobro, prekine Milice, dođeve ljudi. Samo istoričar posle nas. To je to, to je to. Ljudi, idemo na reklame, moramo da idemo kod kraja emisije. Okej. Nama bilo super. Kao da smo gledali još jednu epizodu. Mi je potpuno privatno ponašanje. Dakle, malo vam se i izvinjavam, ja u svoje ime, a oni su mi bili divni, genijalni, kad ne mogu baš da ih zovem kući, mi ih pozovemo ovde. Tako da, izvinite za sve preprivatno, ali mi smo od toga napravili format. Što bi par koji rešava rekao, otvorili smo se svi. Ajmo se dalje na reklamu. Baš smo vas otvorili za danas. Baš smo si ovo otvorilo.